Mala je pronašla čarobno srce. Moram ga se dočepati. Bila jednom jedna devojčica koja se zvala Draga. Draga je bila veoma vredna, dobra i skromna devojčica koja je svojoj mami svakodnevno pomagala oko svih kućnih poslova. S druge strane, ona je imala rođenu sestru koja se zvala Persida. Persida je bila veoma lenja i moglo bi se reći jedna neskromna devojčica koja po ceo dan ništa ne bi radila, već bi samo uživala. Baš sam se umorila, ali moram da pomognem svojoj mami. Želim da imamo što više zdravog povrća. Ju, šta je ovo? Otkud ovo ovde? Čije li ovo srce? Znači ti si ta srećnica što me je pronašla. Vidim da si vredna i skromna devojčica i baš mi je drago što ću baš tebi ispunjavati želje. Vi ćete mi ispunjavati želje? Da, da, samo jedno moraš znati. Ceo život mogu biti tu za tebe ispunjavati ti želje, ali ni moja moć nije večna. Kako to mislite? Pa ovako, skromne želje troše malo moje energije, ali neskromne želje me mnogo crpe, pogotovo one bahate. Takve želje skraćaju vek mog trajanja. Da, razumela sam i baš sam srećna što sam vas pronašla. Hvala vam. I samo još jedna stvar, čuvaj me dobro, jer kome se dočepa i njemu ću od sada morati da ispunjavam želje. Ja sam prosto jedno srce. Čuvat ću vas, ne brinite. Pa, hoćeš li me isprobati? Da, hoću, samo da razmislim. Znam, želim da ovde izraste mladi luk. Nema problema. Hvala ti! Mogu li sada dobiti nove gumene čizmice, pošto su mi ove omalele? Naravno! Wow! Hvala ti puno! Yeah! Želiš li još nešto? Pa, hajde da idemo do kokošinca. Hajde! Srce moje, u posljednje vreme koke nose samo po jedno jaje dnevno. Volela bih da nose više jaja da bih mogla da pravim kolače. Ma nema problema! Wow! Stvarno ne znam kako da ti se zahvalim. Samo budi tako skromna i dobra i družit ćemo se još mnogo godina! Opa, šta je ovo? Mala je pronašla čarobno srce. Moram ga se dočepati. Znam gde ću da te sakrijem. Ispod jastuka. I tako je Draga pred popodnevnu dremku ostavila svoje srce ispod jastuka. Moram se dokopati tog srca. Samo da Draga čvrsto utone u san.
Da. Konačno je kod mene. Nije baš lepo to što si me ukrala, ali sada i tebi moram da ispunjavam želje, jel tako? Pa da, ja sam dete i ja imam svoje želje. Dobro, da čujem. Pa jel vidiš ovaj stari telefon? Želela bih da ga pretvoriš u iPhone. Molim? Šta molim? Hoćeš ili nećeš? Kakva neskromnost! Ali dobro, moram činiti onako kako mi se kaže. Wow! Bože me sačuvaj! Kako je lep! Baš sam srećna! Ali idemo dalje! I šta želiš sad? Zašto smo u kokošinjcu? Želim da sva ova jaja pretvoriš u kinder jaja. Počinje već da mi preskače srce od tvoje neskromnosti. Ali dobro, srce uvek mora da prećuti. Koje ludilo, čoveče! Nisam ni sanjala da će mi se ovo ikada desiti. Idemo dalje. Pa zar nećeš sada da jedeš ova kinder jaja? Neka, posle ću. Sada mi pretvori ove papuče u zlatne cipelice. Wow! Kako su mi lepe ove sandalice. Ali neću ih nositi po kokošincu. Slušaj me, srce, sad. Želim da ovaj traktor pretvoriš u nekog džipa. Ovo je tako iscrpljujuće. Šta kažeš? Šteta, mogla sam tako dugo da trajem, ali tvoje neskromne želje su me skoro dokrajičile. Ma ne znam o čemu pričaš, ispuni mi želju. Oh, dobro. Da li je moguće? Persida je ukrala moje srce. Vidi šta radi sa njim. Uništiće ga. Imam džipa, tako je lep. To, sram te bilo. Šta to radiš, krasivice? Gde je tatin traktor? Vidi šta sam ja nabavila, tati. Džipa. I to od 3000 kubika.
kakav kubik? Ne znam je šta je to. Pa, kad si glupa. Pa, da li ore taj džip? Bože, kakve gluposti ti pričaš. Ore, ali po asfaltu. I to 200 na sat. Tata će biti jako ljut. Toliko si bahata da si mi jaje zeznula. Samo misliš na sebe. Ej, ajde dosta više, ne mogu da te slušam. Kad bolje razmislim, imam samo još jednu želju. Pa ću ti onda vratiti tvoje srculence. Učini me bogatom. O ne, dovela si moju moć na minimum. Gasim se polako. Srculence, ispuni mi samo još jednu želju. Učini moju sestru skromnom osobom. Kakva glupost. To je, draga moja draga, veća želja nego da Persidu učinim bogatom. Žao mi je, nestajem. E, Perso moja, žao mi je ovog srca, jer ga je ubila tvoja bahatost. Ali mi je drago što ga nisi iskoristila do kraja. Kad ti neko ispunjava želje. Ali je najlepši osjećaj kada možeš, znaš i umeš da ih ispuniš samom sebi.